ali si muškarca koji ti odnio od džakove, sve sad i ti tako pretiš. Je, pa ja sam ti se zahvalila za to, što ne znači da si ovu situaciju upravo. Okay, to si bio zaista džentlmen. I sad sam isto htio da ti pomogu. I sad sam htio da ti pomogu. Sad sam htio da ti pomogu da misliš. Ja nisam... Ajde, molim da se molim, jako mi se vjerao što tek ćeš ti. Ovo će, evo. Ne, hvala ti, pored džentlmena koji mi pomogu, pa mi onda nabiju na nos, smo podijeli džakove, ne treba niko ništa im pomaže, jer ja već mogu više od tebi i od pola muškaraca u ovoj kući, tako da toliko. A ti sada možda prođeš zato što si jedna ozbiljna dama. Dobro, idemo moj. Ti nisi muškarac sigurno. Nisam, ajde. I ovo ti je previše što sam ti učinio sve. Vjerujem. Ne treba, hvala. To što pomažete pa onda nabijate na nos, to možete mami i tati kući i pojedinem u ovoj zadruzi. A Anđeli, to ne možeš ni ti ni niko, tako da toliko. E, toliko. To možete kome hoćete samo, meni je nešto. Kako lik je, da to je radno. Ja niko neću spavati sa mojim glasom, odiću, znate kako. Što je bilo? A ti si me baš pratio, tako da što je bilo. Ovaj kreš znam da je slavno. Pomogu je za džakove. Evo, izvoli. Ali ne znam što je. Što je bilo? Pomogu je za džakove. Ne, vidim da je znam da je slavno. Evo, izvoli. Evo, ja nijem. Ništa nije bilo, ne znam. Što? Da ti kaže, ja sam ti ponio džak. Šta ti što si krenula goriš? Pa bolje da si džakove nosio, da si radio, neđe, ne bi se ko žena sad ponašao. Ja radim, ja nisam ponio rad. Ja radim, ja nisam ponio rad. To moraš da znaš. Ja radim. Tako da toliko, ajde, napusti prostoriju. Ja radim, ja nisam ponio rad. Ja ne dođem da glumim nešto što nisam, razumeš, to je to. Pa hvala što si priznao da nisi muškarac, upravo si sam sebe. Jest, muškarac. Dobro jutro, nikome. Ma znam ja sve, ne, sve je opušteno. Hvala ti kao da se ne... Da se pravimo, da smo dobri, ali muškarci ništa. Anđela, šta ti treba pomoći ti ja? Hvala ti, hvala. Treba ti pomoći. Bože, zvani. Ja i Anđela imamo napolju zajedničnih prijatelja, posle ćete reći ko. Daj, reći slovo, zvon. Bože, Bog, jesi našao? Ja. Da tako ponio, bolje da ga nisi ni nosi, da ti ja odmah kažem. Sad ponio mi čak i sad treba, ja ti kažem, ja li žini? Ja znam, s kim ti pričaš sa mnom, se tako ne pričaš. Pa ne možeš. Nije da dosta, ne mogu, pa neki što. To ne neki lik ko me ni doma ne znaju ime. Kako lik, ja. Nije lično ime, lik nešto. Hvala ti, hvala ti. Mislim, ne mogu, nisam ponjela ništa kao sa sobom. Ali ne, ne mogu, ne mogu, stvarno, hvala. Evo, stvarno su me skoro svi pitali, nisam glasna. Nema Bog zna šta, ono, znaš i sam. Gde je Anđela? Ša? Odakle mi? Ju! Gde ideš ti pičko? Anđela? Jesi tela tamo da stvaraš? Ma nije uopšte, vjerujem, još te nije pute, nego smo mi napravili dogovor. Stvaraš tamo? Ne, vidi, mi smo napravili sve okej. Okay. I dečko dođe posle toga, znači bio je, znam da je od sveta krevet, ja sam rekla nije... Šta? Pa nije... Ne, ali vidi, ja sam mu rekla nije problem, nije ne krevet. Kad dom djevojka dođe, ja ću biti tu, čim ona dođe, ja idem. Kažu on dođe. Stvaraš tamo? Ma slušaj, ne, to ne, ja nikoga... Pa nije, naravno da nije. A on onda dolazi u međuvremenu dok su emisije, ulazi u sobu, baca svoje stvari tamo i kaže to je moja krevet. Ja rekao, brate, stani, došla sam, dogovorili smo se nešto i onda se tu ova djevojka druga obacuje i kao oni, znaš, ja nisam nekulturna, ali ne možeš da se ponašaš tako, razumiješ? Ako hoćeš da spavaš, nema potrebe, evo neka spavaju, neki me sve super, ali na taj način se samo ne možeš ponašati. Ima neko luka. Tako je, ja sam to rekla. To je jako ružno. Ja ne. Ona ima spava kod neko će, ovdje Naravno, dobro, Kjero, zna ona sve to, ne diži teži, samo pusti. Da, ona ovdje moja godina dana ne jebe neku živog. Ne, nego je... Jesi, kiraj se ti. Ma ne može da je sve što sad dižiš ti teži, dojka se pomerila već. Evo sad da turiramo, jer glumimo lažem tu. Ne, ni govno, šeljao. Pa ne, sad, znaš, kako ti se lezi, lezi, sad. I ako hoćeš lezi, ti lezi ti, ali on ljubi. Ne radi o tome. Radi se o tome kad rekao muškarac, to se odba vidi. A ova je veća žena nego sve žene u ovoj kući. Tako da to je samo konj. Nije, nije ovaj neki. Vjerujte, do toga koliki vol tako. A ne može biti konj. Uvijek, uvijek. Uvijek, kaže, ponio sam ti džas. Stop. Sami si to ti neko kaže. Kao da sam te atjerala da ga kinao. A i da jesam.
to je jedan muškarac, ajde, ali dobro, kako se... Avanje! Hvala što se zvore za kada djecu. Pičkao je ti materi, a meni pao šeće kresa se kod ajca u levi, niđi te nijema. Ta snijedite svi živčana, kad se svađaš ovdje, a sutra spava do šest. Pijemo kafu. Lepo se.